Sandra. Zdravo i vama. Hvala što si pristala da govori za naš portal posle toliko vremena. Što ima novo kod tebe? Joj, kod meni ima svašta nešto. Dobila sam bebu, stvarila sam se po drugi put ulazi majke, sredila sam svoju liniju, hajde malo da se hvalim. Postala sam zaštitno lice, protekšir program za mršavljanje i svašta nešto. Sad ovako ne mogu baš napome da pričam. Evo, kad smo već kod linije, rekla bi si da izgledaš nikad bolje. Hvala ti puno. Šta je tajna? Joj, tajnu ja ne mogu da vam otkrijem, tajnu može da vam otkrije moja mama. Ja sam u jednom momentu u noći, pa se onako bilo opustila i došlo mi je da jedem bukvalno sve što vidim na tanjiru, da sad tu staviš kifliće, da staviš 5 kifliće, jesu 5 da pojedem, da staviš 15. Ja sam baš onako bolovala od hladnih očiju. Onda sam se malo bojela, doktor je to konstatovao i potražila sam pomoć moje mame, ona mi je napravila režim ishrane i jednostavno samo sam se izduvala. Si trenirala zajedno sa ljudima? Ne, nikad nisam trenirala. To je, počela sam treniram posle porođaja, već kad sam smršala. Generalno, za vrijeme to kao je kao proces smršavljenja, nisam trenirala. Bila sam trudna. A ko je to? Može Ljubav možda da vam kaže nešto o tom režimu? E, prvo da se zahvalim što ste me pozvali kod vas u goste. I da kažem da mi je zadovoljstvo. Što se tiče mog programa, znači već svi jako dobro znaju Perfect Shape program. To je program za savršen izgled, bez obzira da li u pitanju zatezanje, oblikovanje tela ili mršavljenje ili gojenje, ima i dosta ljudi koji imaju problem sa premalom kilažom. Također moram da kažem da postoji i Perfect Shape program za trudnice, za porodilje i dojilje, što je jako važno. Također kod mene su i dijabetičari i ljudi sa teškim oboljenjima i posle teških terapija, tako da je Perfect Shape program koji je zasnovan na zdravom, to je najbitnije, zdravom, brzom i efektnom mršavljenju, tako da su rezultati vidljivi već posle 7 dana i to jako vidljivi. I bez lažne skromnosti jako sam ponosna zato što je to jedan od najboljih programa na svetu. A kaži mi Ljubo, s obzirom da si pokrenula biznis preko u Švedskoj, planiraš možda i ovdje da se vratiš zvanično ili ostaješ tako? Pa znaš šta, svi znaju da sam ja 25 godina predstavljala Srbiju kao reprezentativac i da sam nosilac majske nagrade, nagrade za životno delo i istorijske rezultate Republike Srbije. To govori o tome šta ja mislim o Srbiji, a šta Srbija misli o meni, to je malo sad već znak pitanja, jer moram da se požalim da Srbija ne vodi računa toliko o svojim sportistima. To jeste malo počelo nešto kao u zadnje vreme, ali sportisti su u izuzetno teškoj poziciji zato što se mi potrošimo 10 puta više nego normalan čovjek, istrošimo tela, zdravlje i sve ostalo da bi predstavljali zemlju, a posle nam spore penzije, spore ovo, spore ono, to sam ja sve već iskusila, tako da iskreno ne znam da li će se vratiti za Srbiju, ali ono što je bitno da ljudi znaju jeste da ja, predstavljajući Švedsku, pošto sam ja i švedski takmičar, ja nosim dve zastave i jedino sam osoba koja izlazi na binu noseći dve zastave i to mi je dozvoljeno. Znači, Šveđani imaju razumevanja za to da sam ja došla iz Srbije i da sam srpski reprezentativac, isto tako imaju svoje zahteve. Tako da ćemo videti šta će biti. A kažem, Aleksandra je zaštitno lice tog programa, je bilo možda druge opcije? Ne, nije bilo. Ona je definitivno, ne samo što je moja ćerka, nego je jednostavno najbolji predstavnik svega toga, zato što je prošla i osnovni program, i program za trudnice, i program za dojilje i porodilje. Izgleda savršeno, kako god da uzmete iz trudnoće i posle trudnoće, evo i dalje radimo na njenom izgledu, tako da ona neko ko može da predstavi sve moje programe u najboljem sve. Ali nije to do genetike da... Pa znaš šta, nema genetike kad je jelo u pitanju. Genetika je šta ti Bog da, a od genetike postaju šampioni. Ja sam imala genetiku, ali sam zato teško radila da postanem ovo što jesam. Ja moram kažem istinu za sebe što se tiče. Meni je jako bitno kako izgledam. I bio je jedan period kad sam se zapostavila, svi mi to znamo, ali sad mi je to mnogo bitno i smatram sebe najboljim predstavnikom zbog toga što slušam to što mi se kaže. Jednostavno, ja se to ne razumem, to je struka moje majke i ja sam nju saslušala i poslušala to što mi ona rekla. Nisam se pravila pametna, nisam pravila svoje programe i slično, poslušala sam je i uspjelo mi je. I moram reći da sam ja rezultate vidjela već koliko se tradan, jer ja ako ne vidim odmah rezultate, ja na dijetu ne idem. Ja sad mršavim 6 mjeseci i ne pada mi na pamet. Ja sam htjela sve sad i odmah i to sam i dobila. Evo, da dodam ja ovo što ona kaže, moj program kad vi dobijete i
krenete, startujete, bukvalno u 24 do 48 sati vidite da li je telo prihvatilo, znači momentalno se vide reakcije. A i ono što su mnogi komentarisali Aleksandru jeste da se ona jako promenila psihološki, drugačije se ponaša, drugačije je kompletna kao pojava, mnogi stvari je bacila sa strane koje su štetile njoj, a to je sekundarno dejstvo perfekcije i programa, zato što ja sa mojim klijentima radim i na njihovom psihološkom planu, jer smatram i dokazalo se da je negde iza tamo daleko taj razlog zašto je došlo do bojenja i do toga da se čovjek zapusti. Kažem, je si stroga kada je posao u pitanju prema Aleksandri i ovako je bilo. Evo, ti znaš da kažeš moju izreku koju je moja baba mene naučila. Ne. Družba, družba, služba, služba. Kod ne, mene, troga, troga. Kod mene nema zezanja sa poslom. Svi moji klijenti su hodajuće reklame. Ja nikad ne plaćam reklame. Aleksandra je moje zaštitno lice i nema potrebe da se reklamiram zato što moji klijenti gde god da krenu kao čičkovi su. Ja svi ljudi koji ih poznaju... Ali ja budem, izviniti, ja budem kao čičak dok meni ne dođe mama. Onda kad mi mama dođe tamo iz Švedske, onda ona idemo do ručak, restoran, večera, restoran. I onda meni ne bude dobro zato što znam ja da će čičak da se pretvori i pupnu ovoliku. U popinu pras. Šalim se. Dobro, ali tu postoje takođe neka to, pravila. To je isto dobro, zato što dozvoljava to da se opustiš i da se malo relaksiraš. Ti kod nas ne voli da bude preopterećen sa bilo čim. Ja ni jednostavno, ne vole ljudi da razmišljaju 24 časa o tome šta ću da jedem, kako ću da jedem, neka treba malo i relaks. Posle napornog rada, naravno, ne može odmah. Kako si kao baka, si tu stroga ili si popustila? Pa znaš šta, ja sam neka neverovatna kombinacija iz krajnosti u krajnost. Pravila mora da se znaju, a što se tiče ostvarenja želja, tu sam ja mislim najbolja baka na svetu. Zato što ja skidam zvezde sa neba, ali se skidaju pod uslovom da se pravila poštuju. Znači uvek kod mene imaš zadatak i nagradu koja sledi za obavljeni zadatak, jer jednostavno smatram da je to nešto što tako i treba da bude. Isto kao što za neizvršeni zadatak budeš kažen time što ti neće biti ostvarena želja, pa ti vidiš šta ti se isplati. Naravno, pravila su tu da se krše, zato što ja kažem jedi Magdalena, a baba kaže, ne mora da jede ako neće, nije dete gladno. I onda tu moje pravila padaju u vodu. To je baš obrnuto, obično baci su te koje govore, ajde jedi. Znaš šta, izvini. Ali dobro, ovo je fitness baka. Izvini što upadam, ali zaboravila sam, evo, hvala što si me podsjetila, posjedujem i Perfect Chip program za decu, ja imam dosta dece na programu, tako da znam zašto nešto pričam. Većina dece jeste punačka, iz razloga što su roditelji sve rešavali time što daju detetu da jede. Ja ću se vratiti na temu kršenja pravila. Ja se sećam, to sam danas malo pripremila što smo krenuli ovde i sad treba se spremiti moja Magdalena i nju češlja baba jer te čupa, ne čupa me baba kad me ti češljaš. Ja kad je češljam, to je kukanje i plakanje. To je tragedija, Bože. I kaže, mama, vidiš kako nju ne čupaš, a mi kad smo bile male, kad mi smo se žalili kukali kako nas čupaš, a ona nas ovako sa četkom malo dotakne. Ali Magdalenu ne dotiče. E pa ne, nego Magdalena mene ne sme da folira, ali su me folirale do 20. A Magdalena ima tek 7. Kaži mi, Aleksandra, kakva ti je razlika između tepse? Jel si se sada drugačije osjeća? Pa velika je razlika, zato što Magdalena krenula u prvi razred, da Jovan je beba. S bebom nemaš nikakve problema, to je velika zabluda. Sa bebom je sve lagano i opušteno. Nahraniš ga, presvučaš ga i to je onako... Mazi se, ljubi se, on sa vetice smeje i stopiš se onako gledajući ga. A Magdalena ti hiljadu pitanja, hiljadu odgovora. Te hoće ovo, te hoće ono. Te hoće da se češa, te neće da se češa. Šta će da obuče, to ti je haos u naravi. Tako da imam ovako. Beba mi je tu da se opustim, a sa Magdalenom sad moram jednostavno da uputim da krene kroz život sa njom. Već veća devojčica. Zanima me takođe, s obzirom da si se povukla u jednom periodu, da si bila trudna. Okay, ja mislim da je sasvim normalno i da generalno što se tiče tog, ja ne znam ženu koja nije poželjala u tim nekim momentima malo da se povuči, da se osamo ostali, jednostavno poželiš da uživaš u trudnoći. Sad ja sam bila van Beograda, ja sam u Novom Sadu, opet trudnice koje su iz Beograda, one su pristupačene novinarima, pa vi ste uvek tu negde. A ja sam bila malo dalje i onda teže bilo stupiti u kontakt sa mnom, ja jesam onako... Odmorila sam se, bila mi je lepo, živjela sam u
noći i sad sam opet rešila da se vratim na male kane. Kako ti i Peca delite obaveze? Jaj, iskreno u početku mi nije baš bio previše od pomoći. To mogu sad iskreno da kažem. Pa zato što se plašio. Imao je strah, mala beba, teđe kao da će beba da mu se polomi u ruci, on je to tako doživljavao. Kao da mu daš neku onu porcelansku lutku. I onda je on sve to izbjegavao, a sada u posljednje vrijeme, prije neki dan je baš onako spavao, mi pomislim, jao je Bože, kako mi je beba lepo spavala, kako se sam spavala. Kad ja se budim, a tata ga je presvukao i opukao i sredio i nahranio i sve, tako da moram da ga pohvalim da ima pomaka i da, hajde, kako delim obaveze, pa tu je, tako će reći. Prisutan je. Ljubav, kako se tebi čini sad? Pa znaš šta, ono što je meni najsmešnije što se meni Zet obraća sa vi je stariji od mene. Znači ja sam njega zezla, rekao Peca, nemoj molim te, mislim ono kao, moj ne te pore, kao ti meni ne vi. Ali on meni ukazuje poštovanje od uvek. Znači, stvarno što se toga tiče, jedan fin, kulturan, ostvaren čovjek koji zna svoj posao, ima svoj oformljen život, tako da ne može da ima komplekse kao što bi drugi muškarci imali pored nje, lepe, mlade, uspešne, poznate i tako dalje, pa da hoće oni to da budu i onda krenula gaze, što je klasika, pogotovo ovdje u Srbiji, sa muškarcima. Znači, on gleda svoje posla, ona gleda svoje i što se toga tiče, okej, s tim što moram da pregovorim da bi mogao malo, pošto je ovo moje dete, ja smatram da moje dete uvek više zaslužuje nego što mu se pruža, može još malo da se potrudi. Oko Aleksandre, oko dece, oko pomoći, mora malo zvezdice da se skidaju. Ja za moju decu tražim maksimum, jer sam ja maksimum dala za njih. Pa dobro, uvek može bolje. Kako Peca reaguje na tvoje provokativne fotke, s obzirom da u portalima samo to je? Užasno. Evo, ja ću iskreno reći, užasno reaguje oni, ali opet, hajde, kako ti kažem. Oduševljenje što lažiš. Ja njega psihički pripremam pre tih fotki da će izaći. Onda posle toga imam i taj poststresni, isto poststresnu tu terapiju. Jednostavno ne volim, ne prijemu normalno, on je malo stariji muškarac i malo izginije svega toga. Ali ja sam mlada i tu nekako skladu sa mojim godinama. Ja imam dvoje dece, to stoji. I trudim se neke stvari više da ne radim koje sam radila pre. Ali opet jednostavno imam 24 godine i tako neke stvari mi priliču. Mislim, nisu to... Ajde sad, provokativne fotografije, to su jednostavno atraktivnije fotografije. Ja se, ne daj Bože, ne slikam naga ili ovako ili onako. Jednostavno, moje fotografije su atraktivnije, nisu previše provokativne. A zanima me, Ljubo, s obzirom da poslednje vreme tvoje provokativne, jesu baš ostane fotografije kruže portalima. A kako ti na to reaguješ? Zavisi sad šta je oskudno, obzirom da... Neke dame tamo velike na malim ekranima vrše felaciju i sve ostalo. Ja mislim da ja sad počnem ovde gola da skačem, to je ništa u odnosu na ono šta se forsira i na televiziji i u novinama. To da sam ja u mini kupaćim i u tanga gaćama, to je već viđeno pre 30 godina, a tad je možda bilo tabu. Ono što se zna za mene jeste da sam ja šampiona, a ja šta drugo radim, znači to je totalno po meni nebitno. Ljudi mogu prokomentarišu na primer da ne priliči mojim godinama ili nešto, ali ja znam da oni izgledaju kao ja, oni bi išli goli, ne bi čak ni taj kupaći obukli. Tako mene apsolutno ni ne zanima to šta se priča i kako se priča. Ja znam ko sam, šta sam. I ono što mi je najdraže jeste da je konačno to postavljeno na svoje mesto od mog učešća sa Aleksandrom u Zadruzi, gde sam se ja potrudila da stvarno izbrišem neke druge stvari i da se konačno kaže Ljubo Pantić sportista i trener i nutricionista, Perfect Shape program, to je tako postavljeno, ja sam u Zadruzi pokazivala uživo kako ona mršavi, kako ja kuvam, to je tako ostalo. Ništa drugo ne može da zamagli moje ime, koliko god se neki trudili i tako dalje, džabo im bilo, kada oni budu šampioni, nek rade što i ja, ali... Izgleda će im trebati tri života. I nešto bi si ja sam ubacila jednu stvar. Što se tiče tih fotografija i svega, generalno Srbija je takva država da svi traže neke mane i greške. Moje provokativne fotografije, fotografije kao svi osnikam koje nisu, prvo ti na mojim fotografijama nigde ne vidiš ništa nago. Vidiš mene u kupaćem koja nosi svaka druga devojka na ovoj plaži. I to po meni
nego to se tako, sve se to tako pumpa i ljudi samo traže neku manu i grešku. Što se tiče tih mamnih fotografija, iskreno to ne znam, to se ne razumem, niti je to moja svoja, ali mislim da je to sve više prevaziđeno i da ljudi na sve kod nas gledaju dosta prosto. Ne da gledaju prosto, nego je ova zemlja puna uvlakača u zadnjicu, to moram da kažem, iz razloga što, na primer, evo, da se nas dve sad slikamo u kupaći mi u tanga gaća. Oni će jeni da viču, vidi seljančure, sram da ih bude, vidi gole guzice, ovo ono. A neke druge dve, majka i čerka, da se sikaju, će, jao, vidi što su cakane, jao, boginjice naše. Znači, sve ovde se svodi na stvar predstavljanja i o tome sam ja, na primjer, i pričala u Zadruzi. Samo kako će mediji, nas koji smo u medijima, postaviti u celoj priči, ali ono što je najbitnije jeste da osoba sama za sebe zna ko i šta je i onda mogu i da pišu i da pričaju što hoće, to ne može da utiče. Faktički je bitno ko to kaže, a ne šta se kaže. Ali svakako da turbulentan odnos sa porodicom je nešto što vas je obeležilo i o čemu se puno pričalo. Pa i nije, iskreno. To jeste bilo nekada pre jako bitno, više nije bitno i više to niko ne pominje. Taj turbulentan odnos sa porodicom. Bilo prošlo, a i znaš šta, drugi imaju mnogo veći problem. Jer imaš generalno, sad kad bi kopali u svačiju prošlost, ti joj svako može iskopaš nešto i neku lošu stvar koja je nekog obeležila. Da se ne laže. Kako ste vas desala odnosi? Ja koliko Sjajno. Vidim savršeno. Da, ona je juče rekla jednu divnu rečenicu u intervju koju je radila. Odstranila je loše ljude. To je ono na što sam ja pikovala. Znači, nije ona bila loša. Nju su jednostavno zbog njenih godina i toga što je mlada mogli da šaltaju ti loši ljudi oko nje, da ona radi loše stvari. I čim se sklonila od loših ljudi, naravno ja sam zabibarila dobru čorbu, bila tu da se isklone ti ljudi, ona je procvetala. I su oni nju, plivajući u svom blatu, oni su nju vukli u to blato. A i generalno, sad kad ja gledam na to da je mene obeležilo nešto loše, ja to tako ne gledam, zato što ja znam da mene ljudi vole i podržavaju. I mislim, to ne kažem sad ja, generalno, kom god reality da sam bila, uvek sam bila među najbolje plasiranima, a to ne može budeš ako te obeležilo, ako te obeležilo nešto loše, nego ako si iz te neke loše situacije izvuku i pokazao nešto pozitivno. Takođe, da li biste se opet vratili? Ajde ti prvo odgovor. Što se tiče reality, kao reality, ja na reality gledam kao na neku vrstu posla. Generalno, ja tu ulazim za novac, ne ulazim u reality zato što sam ja blesala, pa ja volim da me neko snima 24 časa kako idem u toalet i slično. Generalno, ako je jako dobra ponuda i neki ograničen period, zato što imam malu bebu i ja bi mogla da se nađem na malim ekranima. Kako bi deca odreagala na to? Pa, kad bi bila neka dobra ponuda, ja mislim da bi razumeo. Mislim, hajmo tako, ja na to gledam kao na posao i ako sam i u prilici da zaradim novac koji mogu da pružim nešto sebi i svoje deci, zašto ne bi pristao na to? Jer ja ne ulazim da se blamiram i niti ne ulazim... Niti da postaješ poznata. Da, ne ulazim da postaješ poznata i ne ulazim... Mislim, svaki put kad sam ušao u reality, ja sam znala što hoću. Ja ne bi ušao da prevarim dečka, niti sam to ikad uradila. Ne bi ušla da napravim tako neke gluposti sa kojim bi mogla da ugrozim naš odnos. Evo, kad smo već kod tih loših ljudi, svi smo svesni da su ti određeni činili nepravdu, ali da im se vratili, tako da kažem. Konkretno, mislim, odnos sa Davidom. Dobro. A u kakvom ste vi sada odnose? Nemam odnosa i ne komuniciram sa njim. Zaista im ne zanima. Koje to uopšte ne zanima? To je neka priča zanima. Koju sam ja davno prevazišla. Ja stvarno, ja... niti ga mrzim, niti razmišljam o njemu. Mene zaista taj dečko više ne zanima, imam svoju porodicu. Ja gledam u budućnost, zaista ne gledam u prošlost. Kako sad iz ove perspektive, evo obe gledate na taj odnos i na celu tu situaciju? Pa, gledam jako ružno i tužno. Ružno i tužno, tako ću reći. I mislim da to nije lepo i da to nikad nikom ne treba raditi, jer... Karma, ne znam, ružno mi je. Si likovala kada si raskinuli Ana i on? Ne, nije me zanimalo, imam svog dečka i imam bebu sa njim, tako da zaista me ne zanima. Velika razlika u godinama između tebi i tvog dečka, kako to utiče generalno na vaš odnos? Ej, iskreno, ta razlika u godinama, u početku se uopšte nije primećivala, sad se malo primećuje zato što drugačije gledamo na neke stvari. Mislim, sad živimo zajedno i prisutni smo jedno drugom u životu 24 časa. I vidljivo je u tome tipa, eto, kupaći kostim. Kakav ću kupaći kostim da obučem? Ja bi da obučem
kupati kostim koje sada nose generalno sve devojke koje je malo atraktivnije, on je za to da je obučem nešto opet malo primerenije i na tako nekim sitnicama se vidi razlika, ali to su po meni sitnice koje se lako mogu prevazići. Malo popustim ja, malo popusti on, nađe se neka sredina i sve bude okej. Okay. Ja se nadam da jeste. Ja sad se više ne osuđujem to da kažem, ali nadam se da jeste i nadam se da će biti sve okej, okay, s obzirom da sam imala dosta tih nekih negativnih iskustava i nekako svaki put sam iznenadila i šokirala. Tako da sad ne bih volala da budem iznenađena, volala bi da sve bude lepo i da zaista budem srećna. Znači mi, s obzirom da tvoj život puno uspona i padova, kako danas reaguješ na sve to i to ostavilo neke posledice? Pa nije ostavilo posledice, ali me učinilo dosta jačom. Učinilo me dosta jačom i generalno više ne dozvoljam, eto ima tu posledicu da više ne dozvoljam ljudima tek tako da mi priđu i da imam u početku te neki malo odbojan stav dok se ne opustim jer plašim se toga da budem povređena, što je normalno. Ali opet dosta sam u tom smislu ojačala da tako neke sitnice ne mogu da me dotaknu. Pre nego što sam ušla u reality, ja sam bila devojka koja da kažeš jednu ružnu reč ja bi se rasplakala. A sad sam opet dosta onako jaka i kako se ješ tako ženješ, ko je prema meni dobar i ja sam prema njemu, ko je prema meni loš. Trudim se da ga ne vidim uglavnom. Koja je možda situacija koja je poznata javnosti tebi ostalo u najgore sećanju? Koja mi je ostalo u najgore sećanju? Pa u najgore sećanju mi je ostao onaj period kada sam zatrudnjala sa Magdalenom. Najiskrenije, to mi je bilo najteže zato što sam išla u srednju školu, bila sam druga godina srednje i... Bila spremna na to? Ne. I nisam znala da se snađem u tim momentima, bilo me sramota, totalno mi, baš mi je bilo onako užasno. Sad će se svi ti novinski članci, sve ostalo, ja sam bila malotna, ja sam tada imala 16 godina. I kad odem u školu, generalno, svi su me komentarisali negativno, pogrdno. Sećam se u jednom momentu kad sam išla kupim jedne novine, da vidim šta piše, stavila sam velike crne naočare i molila sam Boga, osjećala sam se kao da me niko ne vidi, samo sam to molila Boga. Također da, cijel taj period je bio jako stresan, s obzirom da si ti bila jako mlada. Jeste, i nisam znala da se snađem i jednostavno nisam imala jednu dobru osobu tada koja je bila uz mene, koja mene mogla da uputi kako da ja u tim momentima postupim ispravno. Ja sam samo išla iz greške u grešku, iz greške u grešku, iz greške u grešku. Pa nekaj se dobila sam dete, ali voljela bi da su bile drugačije okolnosti pod kojima sam ja dobila to dete i voljela bi da su ljudi u tim momentu imali više razumevanja. Opet taj medijski linč koji sam ja tada doživela za nekog koji ide u srednju školu, to je za devojku koji ide u srednju školu i koja je ostala trudna i nije znala šta će sama sa sobom, za mene to bilo jako strašno. Kako se slaže Peca sa Magdalenom? Super. Samo što Magdalena je onako dosta prema meni zaštitnički nastrojena i onda ona se sad baš istresirala. Skoro je bilo nešto... Bili smo na bazenu i on je mene poprskao. Nju je to bilo strašno, kako je on mene smeo da poprska. Tako da što se toga tiče, prema meni je dosta zaštitnički nastrojena, ali njega gleda kao tatu i jako ga voli. I skoro je baš prokomentarisala, jako sam srećna što je Peca moj tata. Da, i to je baš onako rekla pre njim, zato što je on čovjek koji ume sa decom i voli decu, zaista ih voli i stariju. A također me zanima, eto, rekla si kako Peca požrtvovan i nekako zaštitnički nastrojen prema vama. Koja je tebi inače razlika ovako, tokom trudnoće sa dvoje djece? Pa mislim, ja ne mogu da poredim ovu tu trudnoću nikako, zato što je u prošle trudnoće su bile okolnosti kakve su bile, ali mogu ti kažem kako si ja lično osjećala kad je trudnoća, kao trudnoća u pitanju. U prvoj trudnoći mi je bilo sve onako... u početku sam se stidjela toga, nekako mi je bilo, nisam mogla prihvatiti to u svojoj glavi, a kasnije mi je bilo sve... Pa, ne znam, bilo mi je onako lepo, samo što sam znala da neću znati da se snađam. Bila sam mlada i nekako do porođaja sam se trudila kao trudna sam, kao prehladila sam, nema veze, proći će me. A sada ove trudnoći, pa bilo mi je lepo. Ja volim da sam, mislim volim taj period, lepo sam se osjećala, Peca mi je dovoljavao, svi su oko mene trčkara, ali ja volim to kao trudna si, pa hajde ovo, pa hajde ono. Volim da brinu ljudi o meni i meni je to prijalo, tako je bilo tokom cijele trudnoće. Planiraš još deca? Pa u budućnosti sigurno da, sada ne. Volela bi da imam. E, meni se sviđa ovo 7 godina. Zato što je Magdalena opet sad dovoljno velika da može da mi pomogne. Ona je tu meni uvek da mi pomogne nešto, da mi doda, da mi pridrži, da
malo pogleda brata i ta razlika mi je stvarno sjajna. Sad ne bi znala kako bi mogla da se snađe sa dve bebe. Mislim da bi bilo dosta. Jer nekako trudim se duže na sad u ovoj bebi, a kad bih imala već dve, to bi bilo opterećenje malo. Kako si ovdje pokutila? Si stroga kao majka? Ne. Ja sam kao majka, pa ne znam, nekako i ja sam isto prema Magdaleni došla zaštitnički nastrojena i dosta joj puštam. Ali trudim se zaista da usmerim da razmišlja pravilno. To mi je neki cilj. Ova situacija sa koronom je uticala na sve i dalje traje. I na mene nije uticala nikako ta situacija sa koronom, jer koji strpi reality može 16 korona da istrpi. Znači, meni ništa nije smetalo, ja sam bila totalno lagudno, opušteno, šetala sam, uživala sam i zaista mi je prošlo super. Što se tiče dece, pa mi imamo neku tu vikendicu. I onda generalno smo vodili djeca gore da mogu da budu u dvorištu. Mislim da smo bili u stanu da bi to zaista bilo stresno. Pošto Peci ima još jednog sina i onda normalno ni djeca ne vole da su zatvoreno. Kako si ti odnosi sa njegovim sinom? Super. Ma to je malo dijete, najnormalniji odnos. A Peca ljubomoran? Pa da ima ljubav, ima i ljubomore. To je normalno. Ja sam ljubomorna i on je ljubomoran. Ali to je sve u nekim onim zdravim granicama. Danili, ti ste imali burnu prošlost. Primetili smo da je sada sve okej, pa kako došlo do pomirenja, kako ste odnosi danas? Pa sada smo zaista u korektnim odnosima. Generalno uvijek smo imali tu neku energiju da se privlačimo i odbijamo. Te smo dobre, te smo loše, te ovo, te ono, ali to je nešto što obe smo dominantne kao ličnosti i onda izbije između nas uvijek neka vatra. A pomirili smo se na rođendanu moje majke. U početku mi je bilo dosta neprijatno, najiskrenije. Nekako nisam bila spremna da se nađem u njihovom društvu zato što sam mislila da ću se loše osjećati, da mi neće prijati, da će biti neka tenzija i slično. I ništa, posle toga sve se desilo nekako spontano. Nas dvije smo zaista lepo seli, popričali tamo u kuhinjici i pomirala smo se. Jer prošlo je dosta godina i dosta vremena i ja nisam neki... Nisam zlonamerna i nisam zlopamtila i nije ni ona. Ništa mi nismo radili, jedna drugo je toliko kao ekstremno da bismo bili u nekoj velikoj svađi. Tako da pomirili smo se najnormalnije i sad imamo zaista lep odnos. Zanima me, ti je smetalo to što je Ljuba zvala uopšte na rođendan, uprkos tome što... Pa ne može mi smeta, ja ne mogu da biram Ljubi goste na rođendan, to je baš glupost. Mislim, kao meni mama da kaže nemoj da zoveš nekoga, Ljuba zvala ljude koji jednostavno u njoj prijaju i ja sam njim i na sekundu palo na pamet da se miješamo do. I za kraj, koji su tvoje neke planove za budućnost? A što se tiče planova za budućnost, planovi za budućnost su mi da se vratim eto u javnost i volila bi da nađem nešto konkretno čemu bi se bavila. To mi je onako, ja sad imam... Pa ja volim javnost i to, nešto medijski sad, koja sfera i to imat ćete vremena saznaći. Posvećena sam sebi i svoje deci, Megi mi sam završila prvi razred, tako da vidjet ćemo šta će doneti sutra. Hvala tebi.